Kada pomenemo ime Hasana Dudića, asocijacije na to su dobra pesma, boks, dobar život, ispunjen život, ali i 50 godina karijere. Prošle godine dobio nagradu za životno delo, a mi ćemo danas videti da li je lako biti Hasan Dudić. Kad je neko kao vi, nekako ovaj dan mora da se provede i napolju i mora dosta vremena u stvari da se provede napolju, s obzirom da je čitav život izgledao ono kao te bokserske dvorane, koncertne dvorane, kafane, pa treba malo da se boravi u prirodi. Pa priroda je najlepša. Priroda je blago. Kad ste napolju, je li ima još uvek onoga upiranja prstom, evo ga Hasan, ili su ljudi već ovako kod vas u komšiluku nekako i navikli, ali s obzirom da vas i dalje viđaju na malim ekranima, pa nekako ima onih koji se oduševe kad vide nekoga kako se bavi javnim poslom? Pa ja, evo, gde god se pojavim, verujte mi, ali gde god, i u restoranima, i u tržnim centrima, i u opštini, i u bolnici, narod trči da se slika. Evo, danas čovjek u tržnom centru trči, ljubi mi ruke čovjek. Ja kažem, nemoj brate, ja vas volim, neću se, hvala tebi. Rekao, to ja, nemojte. Toliko vidiš da te od srca voli, da suze udariše čovjeku. Sa mnom bio moj drug, ovaj Rakac, znate ga, što radi garderobom, modi kreator. Toliko je to bilo kad je on zasuzio. Pa moguće kada te tako ljudi vole. Pa mene vole pravi ljudi. A od trenutak kad ste osetili tu prvu popularnost sa snimanjem pesama, koliko ste tad bili ponosni na to u odnosu na sve ovo danas? Nekako taj prvi moment kad ljudi vas žele da vas vide, dolazite iz malog mesta, trudili ste se da sve to dobijete, nekako ja mislim da se to uvek pamti. Pa kako da ne, ja na primjer sećam se, prvu ploču sam, počeo sam da pevam, evo sad je bilo 1. marta, tačno 50 godina kako snimam. Od singlica, pa LP ploče, pa kasete, pa CD-i. Nažalost, sad toga više nema. Zato smo tu gde smo. To je bilo nešto najdraže, najbolje i najregularnije. I tada je muzika bila prava muzika. Ja se sećam da sam prvi put zapevao 1970. godine. To je bilo Zlatni glas Maja u Šapcu i tu sam pobedio i od tada je krenula moja karijera. Ali vraćali smo se kao pionir, bokser, dete, od 13 godina, 12-13 godina, koliko sam imao, nepuni 13. I ja sam živio. Ja sam, vraćajući se sa revije boksa, mene drugari, hajde, otpevaj nešto, tad je tek Šaban imao drugu, čini mi se, ploču snimio. I ja otpevam Nikad je oprostiti neću. Oni se oduševe. I moj pokojni trener, čeka Steva Stojićević, kaže, mene su zvali Miki po tati mom. Moj tata je bio najpoznatiji obučar. Da, vama je na pločama na početku pisalo Hasan Dudić Miki. Da, pa me čitao Šaban samo Miki. Danas, stari Šapčani, nikad me niko nije zvao Hasane. Svi Miki, Mikica. I zbog toga je i vaš sin dobio ime po dedi. Da, tako po dedi, da. I tako da sam ja tad počeo da pevam. Ujedno ja boks i dan danas živim. Volim boks, mada se i u boksu svašta izdogađalo u zadnje vreme. Kad sam snimio prvu ploču, 73. 28. decembra, ujutru, prezoru je to bilo, čekao sam na red u studio 5 u Knez Miloš 8. Ja sam bio najsrećniji. Najteže mi je bilo čekanje. 3 meseca sam čekao, jer onda nova godina, januar niko ne radi, februar ko februar i 1. marta mi izašlo. To je faktički brzo izašlo.
Ja sam bio najradosniji. E, kad sam vidio omot, onaj fotograf mi dao neku sliku, pa je bio mlad, lep, ko lutka bio. On mi neku sliku, rekom, digni ruku, ja kao digo ruku, pola se vide one pločice, i ona, kak se zove, ona i pano, što sam iza njega, i nisam bio zadovoljan sa tim omotom, ali sam čutao, imam ploču. Ali ta popularnost? Ma, i kad onda kreće? Je krenulo. Kad, pa ja sam nosio ploču non stop u džepu. I omot i bez ploče i omotan. I onda je izašla druga. I ta druga ploča je napravila haos. Kad vreme učini svoje, pa ljubavi dođe kraj. I pokloni mi ljubav, pokloni mi sebe. I ja sam s tim pesmama postao mega hit pevač. Ali niko ne zna ni kako izgledam. Samo sam na ploči u jednoj žutoj košiljici i ono sunce mi udarilo oči, ja zaškiljio kosica do ovde. I ima taj omot i na YouTube, ima svuda. I taj omot mi je bio mnogo drag. Znaš, lepše boje. Ono, i vidim se. I onda je počelo to. Ja sam bio najsrećniji. E tu sam ja uživao u tom, kad me prepoznaju, pa ono. Tako da sam ja baš u tom vremenu pregrmio tu. I onda, ja sam čovjek iz naroda, mene uopšte ne zanima kak Hasan Dudić, ja sam Žika, ja sam, nema to za mene nosu. Ja sam, a to je bitno ja u poslu kojim se bavite, da mora da bude to malo gore, da se osjetite malo drugačije. Nikad nisam takav bio. I umreću, što kaže, 67 godina i Bog poživi svakog, pa i mene. Ali nikad nisam bio obražen. Bilo je prilika kad vidiš nekoga, nikom sluga ne zna, i on misli, snimio ploču i on ide, sad misli da ga svi znaju. I onda ja kam vidi budalu, mislim, šta, to je tvoj posao i hvala narodu što te narod voli i što ti je pesma uspela i krenula i što se to čuje i vidi, to je jedna milina. I imao si onda i tezge, ja sam najviše voleo, ja sam u kafani peo skoro 10 godina i onda sam, Bogu hvala, krenuo na koncerte, mada sam ja imao period posle 4-5 godina pevanja, 75. 6. krenuo sam već na koncert, jer mi je pesma bila hit. I onda gde god dođemo, onda nije bilo televizije. Bila TV Revija, Ekspres Politika i u večernoj novosti nije niko ni izlazio. Tako da je to bilo sve. Ja sad je pristupno svi, Kurta i Murta, sam se stavi na Instagram i to fura. Ali ja sam čovek koji sam i tvorac novog zvuka u muzici. I od mene je počelo to sve. I kao pevač, i kao kompozitor, i tekstopisac, i aranžer sam na svim mojim pesmama, hitovima. Jer kad napravi pesma, u tebi se rodi i foršpil, i ritam, i cela pesma, komplet. A kad čovek zna šta hoće, poput vas, došli ste iz male sredine, nekako nije bilo lako uspeti. Pričali smo vi i ja jednom na tu temu da ste čak i na klupi spavali, ne biste li ostvarili sve ono što ste želeli. Znači, moralo nešto da se podnese. Da. Danas je nekako sve ovako na tanjir. Ja sam tako blizu, a tako daleko bio. Šabac, Beograd je sat i po pre bilo i dva putovanja autobusu. Loši putevi i ono, sad za pola sata. Ali došao sam da pevam, jer ja sam peo u jednoj, već sam imao već 2-3 godine staža i iz hotela ovoga Metropola. Orkestar je bio svirao u Vrnjač, u Banji Koviljač. I vraćajući se 30, ja sve to pamtim pre šta je bilo, kao da je juče bilo. Ono što je juče bilo, s nesećam. Popakujem se, imam moje odelce, radno, i par košelja i torbicu i stignem tamo oko 11 sati, odmah me dočekali. Ovaj mali, ovaj
Šabanov brat, jel ovaj svirao bubnjeve kod Buce, taj pokojni Hamdija Vladović. I on kaže, ićeš večeras da pevaš, ni manje ni više u gradski podrum. Najčuveniju kafanu u to vreme. I tu je svirao veliki orkestar Mirka Živkovića, 9 muzičara. Plus Toma Zdravković, Kvaka, pokojna Šemsa, pokojni Nenad Jovanović i ja, kao klinac atrakcija. Kad sam, a tad su bile popularne pesme od Mehe Puzića i od Šabana, naravno, Tome, Kvake, i ja sam uzeo da pevam ono od Mehe Puzića, zna da je majko da si tužna, bila, sve njegove sam pesme pevao. Voli majko siroticu, onda Šabanove, u to vreme. To je ludnica bila. Ali kad je došao Fajrant, ja nemam gde da spavam. Nemam gde da spavam. Nemam, ni hotel neće da me primi, jer nemam ličnu kartu. Moje muke i jedan momak što je radio obezbeđenje tamo, ili onda su bili poznati mangupi, i njegova žena kaže, ideš kod nas mali da spavaš. I stvarno oni su me 2-3 dana kod njih. I onda mi daju da spavam. Sada je Ada Cigalnija. Tu su nekad bili bungalovi. A mislim, oktobar mi se one zime. Ja tamo spavam u tim bungalovima i dobijem, nahladim se. I razbolim se baš ono. I sećam se da sam morao kući da odem. I onda sam bio 5-6 dana kući, taj grip sam preležao, mati, ko mati, ono, gušćije, mast, ono, ovo, one starinske lekove. Ja se izlečim i dođem i meni kaže, tamo se dugo radi, imam ja drugo mesto za tebe da pevaš. I onda sam u restoran Kovač otišao. I onda je se pojavio jedan gospodin, Mile neki, on bio baš faca. Slušaj, sine, ideš ti sa mnom u jednu kafanu sutra, vodim te na ručak. Važi, reko, ja stvarno nađemo se. I mi u Hotel Union. Slušaj, ovde on pre ulaska, uvek kravata. Slušaj, sine, tu, sad kad dođemo, tu su sve tvoji Šapčani. Da vidim da li će da te poznaju. I pravi se, budi ozbiljan, kako znaš, ti si pametan dečko. A rekao, da sam pametan, da vidim. Rekao, da ti nisam siguran. I tamo, vamo, mi ulazimo, kako sam ušao, tamo jedan konobar, Mika se zove, Miki, odavde banda, onda ovaj direktor, kako se zove, svi, Mikica se zvao direktor. Njegov unuk se druži s mojim Mikijem. Vidiš kako to sudbino. I još je živ, hvala Bog, u penziji. I meni, ja zamolim i mi kaže, date malom sobu, nema gde dete da spava. Kaže, evo ima ovde, daćemo mu. Da li 150 maraka bilo, tako nešto, mesečno. I odmah prvi sprat, fino, i televizija, i prali mi košulje, i sve živo. I kaže meni, odavde ćeš ti, sine, da napraviš karijeru. U Hotel Union dolaze i zabavne grupe, kaže, pevači, svi. I stvarno, mic po mic, i onda sam ja i pevao Zvonko Bogdan, pa ja otpevam dok on ne dođe turu i onda idem na moj posao. I A je li zato taj život u hotelima vama bio zanimljiv? Bilo je, da. Ono da i kasnije, dolazio, posle su pričali kao Hasan živi u hotelu. Pa lud narod, oni ne znaju da je najbolji u hotelu. Evo, ja imam stan. Ja sam im pre imao stan i nisam bio golac. Ja sam, hvala Bogu, naviko imati, nemati i dan danas tako živi. Ja to uvek kam ja, kad imam i mačke piju vina. To je moja ona reč koja se pamti. Jel, ja evo u stanu, stan je meni za taksi svaki dan 3-4 soma. Pa ja da štampam pare, ja ne mogu naštampati. Ja ne znam ni kako preživljavam, kako se obstajem. Ali, eto, Bogu hvala, ne kukam. Ti
ja mesečno dam za taksi najmanje 1000 eura. To je najmanje. A volim lepo da živim. Da budem realan, navikao sam tako. Pošteno i da radim, da zaradim, i pevam, i sviram, i komponujem, i pišem. Borim se od malih nogu. I ovaj, ali bilo je dana kad sam spavao i na klupama. Pa sećam se, idem iz gradskog podruma. Pola tri, oni najavljuju Fire on 3, a sedim dok ovi zadnji gosti ne izađu. Oko pola četiri, 15 do četiri, ja krenem i niz Balkansku. I bila neka vrata ovaj, od zgrade otvorena. I ja tu uđem i ovako spavam stojeći. A imao sam neki sat, sećam se, tata mi kupio kad sam pošao u školu, zvao se Start. I ja na njega jadan gledam stalno, gledam kad će pola pet, jer 15 do 5 se parkira autobus 7. juli za Šabac. Ja crtem o zime, a one cipelice, plitke, košiljica i odelc, i skakućem, kad dođe onaj i pusti grejanje i odmah zaspimo u autobusu. A jeste se nekad, jeste nekad rekli, dobro je što sam sve to preživeo, to je napravilo od mene jačeg čoveka, izdržljivog, za sve ono što je sledilo kasnije u vašem upravo životu? Upravo to i kažem. Odlično pitanje. To je od mene napravilo, ja sam stotinu puta u Šabačkoj, ovoj, gde autobusi se peru, tu zaspim i niko ne vidi, pozadi dete spava i ovo me žene bude, ajde Viki da piješ kafu s nama. I on rekao koliko je sat, ja beži kući. I onda legnem u 7-8 i onda ospavam do 4, mama budi u 5 autobus, u pola 7 si u Beogradu i tramvaj i u restoran. Sad evo nas u kafani i malo pre sam rekao, nekako volite, obeležile su vaš život i ta druženja sa kolegama. U to vreme, 70-ih i 80-ih, najbolja druženja bila su u kafanama i najčešće ste pevali u kafanama. Pa, kafane su bile baš prave institucije. Tu se i učio zanat i dan danas kafana sve rešava. Svi poslovi se u kafani završavaju. Kafane su uvek bile i pre nas i posle nas će biti. A kada ste došli u Beograd i pomenuli ste gradski podrum, tu je pevao Toma Zdravković i ta druženja sa tim velikanima. I Kvaka, vaš brat Šaban postaje zvezda preko noći 70-ih, vi ste tu sa njim. Mislim da ste odrastali zajedno sa tim legendama. Pa upravo tako. Ja sam imao čast 69. godine da upoznam dosta pevača u to vreme koji su dolazili kući kod nas, orkestar Budimira Jovanovića, pa onda Zemina Grbić, Dževad Ibrahimagić, Javorka Urošević, Usnija Ređepova, svi ti pevači u toga vremena. Nema ko nije dolazio kod nas kući. Jer ja sam bio prvo muško koje se rodile u kući moje tetke. Šaban se rodio u drugoj ulici gde su pre stanovali, a u kući Avde Karabegovića 46 je tada bilo. Ja sam rođen, tetka nije dala da se rodim u komšiluku tamo gde se majka udala, već morao sam. I tako da sam ja bio simpatizer, tetka me miljenik u stvari. Tetkini, ona mene je volela i svuda me vodila kao klinci. Kada
ste uspeli? Šta vam je rekao otac koji u to vreme kad ste počinjeli govorio da to nije posao za vas, da treba da imate neki zanat u rukama? I koliko je bio ponosan na to što ste postigli, eto, kad je on mogao da vas vidi i da vas sluša? Joj, sad, kad ti budem rekao, moj otac nije imao pojma, on je mene učio da budem obučar. Obučar, da. I ja sam naučio prilično dobro da od oca zanat. Još od 9. 10. godine. Daj mi, sine, ovaj nož, daj ovo, daj panklo, daj ovo, sve što god nam, ono, sve sam to znao i da lepim i da kucam, sve, ali ovaj, nisam smeo ni da izađem na ulicu, bio mi je strog otac. Tamo je pre bilo kod nas uvek neke dece, ove vake, što kažu, mahalske, ne valjale u to vreme, ovaj, i voleli su da se tuču i on nije to dao. Ja sam u kući i brat bili igrali se. I kad je otac otišao 68. da, u Nemačku, ja sam bio jedno vreme kod tetke, sve dok nisam pošao u školu. Pa onda bude dana kad ispavam kod tetke, tako, idim i dođem gde nisam. I ovaj, e onda kad je otac otišao, a plašio sam se iz Šabana, znači, nije bilo da ja, ono, kad sam počeo, ono, već od 12 godina, nisam smio da uđem u kafane, gde Šaban dolazi. I uvek sam vato krivine, mada je on posle pronalazio mene. Ali, ovaj, kad je tata otišao u Nemačku, ja sam postao kao zverinje. Ma svuda me je bilo, po pijacama s mangupima, po igrankama, po sve korzojima, prvim kafićima, bio sam miljenik Šapca, mangupa, sve, ma kakvi. I onda sam počeo da boksiram i preko boksa pevanje i tako to. Tata uopšte nije znao. I dolazi onda vas sluša i kao šta kaže nakon toga? Šta će čovjek? Nije za to, kaže, ja sam tebe učim da imam svoj zanat. Ovo je, kaže, idi mi dođi mi, a to ne priznajem. Znaš, i kad sam snimio ploču i za boks, on je pojma imao da ja, da sam ja, a to me je Šaban sve povukao, jer kao malog, ajde, nosim njegovu opremu, ide da igra lopte, mene postavi da budem golman, ja sam bio njegov golman, svaki danom smo išli na teren i onda ovaj, boks, jer stric bio čuveni bokser, Alija Šaulić, i učio je Šabana, Šaban mene, posle Alija mene, kad je vidio da ja to ludo volim. I tako, moj otac ništa muka nije znao. Samo je došao i sam, joj majko, joj majko. Pa šta si to, kako ti on, kako ti on? Gledaj, gledaj čale, posta ja zarađujem. I onda, a bio mi je mnogo dobar otac. Nije ko ja, bar. Dobro, ali nekako, eto, nasledio je vaš sin njegovo ime i onako malo po malo ti geni kod njega nisu mogli da izostanu. Pa da, i on voli boks puno. I trenirao je i dobar je. Mogu reći sigurno da mogu da bude baš dobar bokser. Ali on je... A i muzika ga zanima. A muzika mu je na prvom mestu. I on muziku stvarno nema tajne u muzici za njega što se tiče narodne muzike. Ponosan sam na mog sina, ako ništa, ulepšao mi je život što mi je dao unuku lepoticu i najbolje je u ekonomskoj školi, prvoj beogradskoj, i mog unuka koji je kapitan Čukaričkog i veliki će biti fudbaler. Ponosan sam na moje dece. Radili ste sa mnogim vašim kolegama, pisali ste pesme, mnogima ste promenili karijeru. Pomenut ćemo samo Anu Bekutu, Šabana, Halida Bešlića, Ljubu Aličića. Nekako, svi ti veliki pevači su imali vaše pesme. Bilo je i oni koji su manje poznati, ali su karijeru možda započeli sa vašim pesmama. Pa Sinan Sakić je prvu ploču snimio sa mnom. Jedna tuga za dva druga, sreli smo se mnogo kasno. Pa pevali su mnogi pevači i osvajali nagrade i na festivalima. Goca Stojićević, Vera Matović, Mina Kostić,
mnogo, mnogo pevača sam, ova Nataša Đorđević, onda ova Sanja Đorđević. E sad, vi ste i pevač i kompozitor, tačnije kant-autor. Preko 1500 pesama sam ja napisao. Vodi se dilema šta je bitnije, ko je bitniji, pesma ili pevač, autori ili pevači. Kako se vama čini sad to? Vidite, ova vremena se izmenila. Počeli su, sad traže da budu bitni i tekstopisci. Pre i kompozitori, danas kompozitor je muzika, tekst je tekstopisac. U zadnje vreme svi vole da su bitni, da budu popularni. Pa malo je to čudno po meni. Ne daj Bože, nikad nisam, ja sam uvijek moje tekstopisce predstavljao. Ali ja sam pišem. I sve što je vredilo, ja sam napisao. I tekst i muziku. Ali čudna su vremena postala, počeli su ljudi da mi sami ne znaju, svi vi da budu bitni po nekom mom viđenju. Ja mislim da se slažeš. Ali dobra pesma menja život pevača. Naravno. Sjetite se, znači, vaš najveći uspeh je prva pesma vaše bivše supruge. Pa nije. Mislim, nije najveći uspeh, pardon. Pa nije, pa imala je. Mnogi pevači su imali sa mnom i Halid Besnić. Ta je žena varala me. Pesma samo od njoj. Sam kroz život ja ne mogu dalje. Halid Muslimović, onda Ljuba Aličić, onda... Mnogi pevači. Ali Zlatina nekako, evo sad se pesma povampirila ponovo, koliko god je bila hit, gotovo da nema svirke da se Zlatina pesma sad ne čuje. Pa Dođi da mi ruke greš je obeležila ne vreme, već sva vremena. Peva se kao moja Došlo vreme izdaje me snaga i Crna žena s očima plavim. Te moje pesme, mada ja imam dosta hitova i Emina, sad je kasno za mnoj početak. Ne, kad vi uđete u kafanu i kad krene blok, koliko ste ponosni što za to vreme koje provedete u kafani, bar četiri pesme moraju da budu na repertuaru, a vi ste ih stvorili? Pa lepo, lepo. No, to je ovako, lepo ti oko srca. Znaš, dobro, meni mnogo to već traje, pola veka. Lepo mi je kad čuje moje pesme, kad pevaju, i kad na telefonu, na ome, kak s Facebooku, kak se to zove, kad čujem da svi pevaju, lepo je to, ali mnoge su pare zgrnuli neki ljudi koji su moje pesme postavili i uzimali novac moj. Ja bi živeo ko car, što kažu, da je to bilo regularno sve. I što se tiče i autorskih, izvođačkih, i producentskih, sve to dosta, kada je ono bio prvi zamah, veliki novac su, ne samo meni, i mnogim kolegama digli. Ti, nazovimo, te neke firme i tako dalje, da se ne bi ponavljao. Da, ali da se vratim još na priču, samo jednom prilikom ste rekli, sve žene u životu, uvek ste voljeli plavuše, a Zlata vas je kupila time što je crnka. Je li to istina? To je kontra. Ja sam voleo crnke, a plavušu sam oženio. Ali ima i ona, kaže, smeđa riđe i sve što naiđe. Samo da je lepo i da ima neku harizmu. Svi su primetili da nakon smrti vašeg brata niste išli. Niste isti. Otišao jedan deo vas, s njim ste provodili najviše vremena i od detinjstva i kasnije u Beogradu. Uvek ste bili tu jedan za drugog i nenadoknadiv gubitak je i za sve ljude koji su voleli, a posebno za vas. Pa baš ti dobro poznaješ nas, oba dvojicu si znao i dobro znaš koliko smo baš bio svedok, koliko smo bili bliski. Mnogo mi nedostaje, ja sam od tad, iskren da budem, nisam ja taj Hasan. Nema ni onog mog osmeha. Ja pokušavam da bi ni u glasu. Meni je, jesam od korone na grabuši jedva živ ostao, ali osjeća se tuga i u glasu, i grudi me bole, i srce, sve. Nema mog brata, jer on je mene jedini, jedino sam njega i voleo. Što se tiče najviše. Znači, više i od oca, i od majke, i od sviju. Dobro, deca se vole na drugi način. A on kao brat,
jedno je oko, on bio jedno moj Miki. Verujte. Ali to je tragedija meni. Meni je u toj godini 5 braća umrlo. Još. Koji su mi mnogo, mnogo bliski bili. Koje sam mnogo voleo. Ja nisam imao minute vremena da pomislim na ikoga. Na bilo koga. Nisam nikog odbolao kao brat. Ali vas on u nekim momentima terao da budete aktivniji, jer ste vi jedno vreme i zapali u tu apatiju što se tiče estrade. Sklonili ste se, živeli ste po strani, on je i dalje bio tu. Jel vas u nekom momentu terao, vrati se, radi, imaš takve hitove, imaš talenat za muziku, imaš talenat... Nikad se ja ću reći iskreno, ja sam dete kafane. Ja sam i bio i bubnjar, i gitarista, i bas sam svirao, baš pravi čovjek koji poznaje muziku. Nisam bio neki veliki muzičar, ali dovoljno jak da znam da napravim pesmu. I prezadovoljan sam sa svojim znanjem što sam postigao muzičkim. I kao muzičar, i kao producent, pa bio sam i producent, pa urednik, pa direktor. Ja sam prvi u Staroj Jugoslaviji imao producentsku kuću Jugofolk na našim prostorima cele Jugoslavije. Znači, bio sam u svemu uporan i sposoban i dobro to odrađivo. Ali nikad nisam se mogao prilagoditi muzičarima. A jesu li pevači posebna vrsta i znaju li da cene ono što se... Pa ja gledam sad, ovo je strašno. Svi sebi daju za pravo. Oni misle da su bolji od Šabana pevači. Pa ja sam za njih Šaban. Samo što ja ne pevam, izbegavam da pevam. Ja ne mogu da se uklopim u njihovo prevarantsko društvo. Koji kolega koji čita u nos, sedi sa mnom i svira. I ti mu daš kao šef orkestra, a takvi su trčali sa mnom da budu na televiziji. Nisam im tražio novac. Samo da se pojave. I bili su uporni. I on dođe sad ovaj kolega kojeg zna godinama, da mu 100 eura ili 200 i on svira čitavu noć, a on na kraju uzme sav bakšiš, podeli sebi pare u džep. Kako je to drugarstvo? Kako je to kolegijalnost? Koji je to sad novi sistem rada i prevara? Pa ja od malena sa lopovima, kriminalcima, kockarima, s najvećim mangupima sam se družio što postoji na planeti Zemlje. I sve su to ovi sa strade pobedili. Ma ovo su varalice da nema dalje. I bogat, ali misliš da će to njihovo da traje? Sve će to vatr zapaliti i voda odneti. Ne želim nikom zlo. Ako bi želeo kome, bilo meni. Znači, ne daj Bože, ali ne valja to. Mislim, ako radimo zajedno u kafani, kao ja kad sam radio, drugo je koncert. Orkestar ima po 500.000, primjera radi po 200 eura, 300. Pevač jedan je u moje vreme imao 500 maraka, ovaj imao 700, Šaban 1.500, ovaj 3, lupam. To je, koncerti su drugo. Koliko si popularan, toliko. Ali ovo u kafani, ovo koncert otpeva sat i 15 minuta je nekad bilo. Ili sat i po. Plafon 2 sata. Ako je hit parada ili ono hit leta, to traje normalno 3-4 sata, 3. Ali ovo, ti čite u noć svojim drugom za jednim stolom i svirate, pevate i ti njemu daš 100-200 eura, a ti uzmeš 3000 eura ili 4. A to je od Boga greh. Ali prošli ste tu školu imati pa nemati i da, jeste li se opametili? Pa ja sam, ja sve znam, fore, za mene nema bilo u kojem pogledu u životu. Sve sam prošao, sve znam, sve u malom džepu imam. Ali ja sam srećniji od tih koji su postali preko noći gazde 10 miliona puta. Jedem što hoću, pijem što hoću, živim kako hoću, ponosan na moju familiju, na moje prijatelje. Trudim se da ostavim dobar utisak, ozbiljan sam godinama, zdravljam, ko zdravlje, borim se kao svaki
čovek i srećan sam, gde god uđem, bilo u koji lokal, bilo gde ljudi me poštuju, pozdravljaju. I dočekuju s osmehom. Dočekuju me osmehom. Imali ste prilike i da vidite, ja svuda su mi otvorena vrata kod pravih ljudi. A ja, mene ne treba da vole barabe. Mislim, ljudi ne barabe. Barabe mogu da budu na svakaki način. Mene, ja sam srećan što me pravi ljudi vole. Oni koji ne vole ni sebe, šta će oni? I šta ima da me vole? Svi koji vas znaju i poslednje vreme vas viđaju, uvek viđaju ovu plavušu pored vas. A ona vam u stvari dođe desna ruka za sve. Sve ono što ne možete vi na vaš šarm, ona može na svoju jačinu. Pa i na svoj talenat. Ona, Boga mi je vespremna i mnogo mi znači u mom ovome bavljenju sa Centrom za ljudska prava i nacionalne manjine Srbije i pri centru imamo i ovaj bokserski klub. I sklonimo decu s ulica. Ali, nažalost, vidite šta se događa. Ovaj prostor nam je dao gospodin Aleksandar Šapić kada je bio predsednik opštine Novi Beograd. I zahvaljujući njemu, eto, ovde jeste tako kako je, ali hvala mu. Bar ste uspeli deo dece da sklonite sa ulice, ali kažem, šta bi bilo da je, na primjer, ovakva žena sa vama bila prethodnih 50 godina, gde bi vama bio kraj da neko kao Nataša stoji ili uz vas? Ili u Holivudu, ili da ne govorim. Nataša, deo tog humanitarnog rada kojim se Hasan bavi nekako spada i na vas. Tu ste da mu pomognete i taj neki pravni deo, kao podrška ste uvek tu za njega. Pa da vam kažem, jeste, pravo ste, tako baš jeste, zato što ja Hasana jako dugo poznajem, Hasan poznaje mog pokojnog oca i tako, to je već duga... Poznavao, tako da je to već neka duga saradnja. Hasan je bio totalno nešto malo izrastveno potono i tako dalje i teo da prestane da peva, da sad ne bi dugovačila priču. Onda sam ja Hasanu rekla, ne, ti moraš da radiš, tako smo krenuli da radimo, da krenula Turska, Austrija, Nemačka i tu sam je njega probila do kraja da on stvarno kreni da stane na svoje noge, ali ipak jedan je Hasan Dudić. Hasan se dosta promenio od smrti Šabana Šaulića, to je činjenica, otišao je deo njega, kao što svi kažu. On to živi i sve misli, ja negdje će doći, ali to ne postoji. I onda smo počeli da se bavimo tih humanitarnim radom, pa već 12 godina. 14 godina centar traje. I sad prosto, ja sam pokušavala na sve moguće načine da nađem negdje da ova deca se stvarno sklone s ulice, da ne budu uličari, da ne budu lopovi. Misli, to je ipak neka manjina, ali za mene je čovjek, pa da li bio Rom ili bilo koje, veroispovesti čovek i čovek. A mi smo trebali da idemo u neku školu, koliko ja znam Hasan je... Vladimir Obradović, Kamen i na Ledinama. Da vam kažem, ja sam i tu, ja sam veliki čovek i sa svima pokušavam da razgovaram i dosta tvojih kolega mene baš iz tog razloga i pozivao emisije, jer ja sam surovo iskrena žena. Ja sam pokušala sa gospođom, tom direktorkom, ja mislim se ona Ljiljana zove, tako Hasan? Ne. Nije ni bitno, znači jedna je direktorka škole. Ivana, jedna je direktorka škole. Dal Milić, to ne znam, nije ni bitno. Ja sam pokušala i mi smo odveli našeg dečka koji radi kod nas u centru, koji je video, znači, da tu postoji sala, gde smo mi uložili mnogo novca da napravimo te studije. 800 eura se ne uložio iz mog džepa da ove viseće i to da budu na onaj zglob, sve živo, kako su rekli. Mi nismo imali tamo 15... I što su vam rekli, što je razlog, što ne možete da trenirate tamo? Imam i ugovor sa njima, sve imam. Ja kad sam otišla i pokušala ovaj da radim, ona kaže, pa to ne postoji, pa to morate preko posla. Ja odim u prostor i tu ljudi nikad čuli za takav papir da mi izdaju ministarstvo. Ja ne znam gde nisam koja vrata otvorila. Na kraju kada sam je kontaktirala telefonom i pitala, dobro, šta je problem? Ta deca idu tu u školu. Znači, imaju pravo na neki trening ili nešto. Škola je tu odmah iza. Znači, ona je meni na to odgovorila, da li vi znate da svaki trening košta 3 do 4.000? Mi imamo sporazum sa njom. Išao sam kod mog prijatelja, dragog čoveka koji je i on se potrudio da nam pomogne. To je Branko Ružić, dok je bio ministar prosvete. Čovek me lepo primio, dočekao, znamo se, drag mi je prijatelj. Sve nam pomogao i nju zvali i sve se dogovorili. I potpisali ugovor, predugovor, sve što je trebalo, sve ima. Da bi ona izmislila, ne kaže, kod nas svaka 3 meseca moraju iz ministarstva da nam daju. Ma ko smo mi, bre? Ko ste vi u stvari? A je li uvek bilo tako ta diskriminacija? Ma ona to ide na nacionalnoj osnovi. Ona je ovde direktor.
Zato što je on Hasan Dudić, ja ću vam reći, to je tako. Znači, žena ide po nacionalnom osnovu i to je Hasan Dudić. Ja ću terati i sakupit ću prvo, ja sam noćan mnogo. Neće, ona je mene uvredila na telefonu. Tražila je od mene, jer ja pravim svake godine dve manifestacije za decu u sportu, muzici, takmičenje, pravim dodelu paketića za novu godinu. Mnogo lepih stvari, ima sve zabeleženo. I svi znaju za to. I mi dodeljujemo kao udruženje na kraju godine najuspešnijim ljudima bilo u kojoj oblasti, doktora, sportiste, novinara i tako dalje i tako dalje. Ona je toliko gruba prema meni, toliko žena, vidi se da mrzi. Ali vidite, sa mnom se niko nije izašao na kraj. Pa ni ona je za mene prašina. Ja sam nju smatrao za damom, za ženom, da će biti humana, da će biti čovek, da je majka, da je čovek to decu. Sklonio sam ulice. Ona je nas pravi lopove da mi naplaćujemo. Od koga sad da vidite? Od puke sirotinje. Ona je toliko diskriminaciju pravi među ljudima. Prvo, to je škola gde je 95%, 98% nacionalnih manjina škola. I ona treba da meni ljubi ruke, što sam došao tu, što ja tu decu gledam, oni dođu, ja njih. I ta deca je postala najuspešniji bokseri. Ja nisam imao sredstava da idem na prvenstvo države. Postali su prvaci države Srbije, deca koju su moja deca pobeđivala. I što je najveće, vezao sam se sad za ovu decu. Toliko su uspešni. Ovde su sad drugi tim. Vidjet ćete, ovi početnici. A ovi prvi tim, to su Bogom dati talenti. Napravili smo oni šampione. Ništa, da imamo mi kako izgleda taj trening, pa eto, možda je ovo apel da se pomogne svoj toj deci. Tek ću da napravim apel. Ću da izađem na glavna mesta u gradu, potpise od svih ljudi, slike, sve šta sam uradio. Sve ja beležim i slikam i imam tonski zapisano i na USB-u i tako dalje. Vidite koliko sam se iznervirao. A ja sam bolestan čovjek, ja od srca. On će večeras dušiti u bolnici, najvjerovatnije postoje ovaj intervju. Ja šta sam doživio ovih dana, to je strašno. Svako bi rekao, pa mrš u vražju mater. Ali gledam, kako, Kirio, kad me vide, deca su to. I tera ih s ulice da budu ljudi. Izvolite. E, sad je ovo razlog zašto sve to radite i da vam ovo vrati osmeh na lice. Ja vidiš, kreni ovo. Leđa. Bazuku. Je li ima ovde novog šampiona, s obzirom da osvajate i nagrade kad ste na nekim takmičenjima? Ovo je mali. Ovo je šampion pravi. A ima najveći moj šampion, Omere, dođe. Ovo je jedan od naših najperspektivnijih. Sve što ih on pobedi, oni sad prvaci države. On je osvajač pobednik Beograda, jedan i drugi, i izvanredni. Još ih ima puno. Ja imam njih preko 70, ali 30, 20 i nešta smo registrovali. Je li teško trenirati boks? Nije. Nije? A je lakše pevati? Šta mislite? Pitamo Hasana. Je li lakše peva ili lakše bokse? Šta je lakše? Boks. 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 Evo, mora, znaš puno pesama. Hasane, ali nisi predstavio 8 godina. A čekaj, njutra. A ovo je najmlađi. Najmlađi. Kako se zoveš ti? Emra. Kako? Emra. Emra. I zašto treniraš boks? Da bi bio jak. Da bi bio jak. Ali voliš boks? Bravo. Da, bravo. Eto, znači, koliko godina? 8.
Eto, od 8 godina se... Pa to je nešto kao i vi. Pa, tako. Tako ste i vi krenuli, da. Od 7. Zapevate li vi nekad vašim ovim, ovoj deci ovde i navijačima i borcima? Išli smo mi sad u Požarevac. Vodio sam ih, tamo smo imali mečeve i uspešni smo, uzeli smo, njemu su oteli pobedu i on je bio izvanredan, uzeli smo dve zlatne i tri srebrne, tako? A on je trebao isto zlatno da uzme. Tako da je ekipa, ja imam, što kažu, suvo zlato. A nije tu ekipa cela, ovde sad došlo moji klinci, jer ovo je mali prostor, oni dolaze drugim danima, malo stariji, vidite, ovo su sad baš početnici, suvi. A on još ima njih desetak koji su stvarno budućnost Srbije. Ali džaba je, neće nam se, niko neće da se potrudi. Ajde gledamo da od danas sve bude bolje, a vi nama pred sam, pre nego što vas pitam, jedan refren za svu ovu decu i za sve one što su gledali. Šta ste najčešće pevali dok ste trenirali? Da li ste uopšte pevali dok ste trenirali? Volio sam da pustim neku brzu muziku, rock and roll, kad je ram pam pam, onda je udara se naš u ritmu. A uz koju vašu pesmu može da se boksuje? Pa Boga mi može, sad je kasno za moj početak. Crna žena s očima plavim, sve tu u ritmu. Čujemo jedan refren. Refren? Da, vaše pesme, refren. Pokloni mi ljubav, pokloni mi sebe, veruj da ne mogu živeti bez tebe. Pokloni mi ljubav, pokloni mi sebe, veruj da ne mogu živeti bez tebe. Eto, vidite, možda se boksuje i uz muziku, odnosno pesme Hasana Dolića. Ovo pesmu, gde se, sveti, ovo mi je prva, druga ploča bila. Zamolit ću ovog mog trenera i šefa stručnog štaba, ja ga nisam ni predstavio, to je Baškim Jakupi, čuveni bokser i trener, inače i profi bokser. Tako da, on mi je desna ruka što se tiče. On decom radi odlično i sigurno je jedan od najboljih trenera u Srbiji. Kako je sarađivati sa gospodinom pevačem bokserom? Ja sam je najbolji čovjek. Je li bolji pevač ili bolji bokser? Ajde sad. Pa i bokser i čovjek i sve. Da poželjati ovakvu čovjek. Koliko znači uopšte čitavom ovom klubu i uopšte zajednici romskoj što eto neko stoji iza vas i omogućava sve ovo ovoj deci? Mogao mi da nije jasan ovo ne bi bilo ništa, sve uvrš, da sve ovoj deci. I meni, i svima, sve uvrš. Ja mogu da zahvalim samo Asim za sve ovo što vam pomaže. Meni je žao što ne mogu, njemu on nema ni plate, nema ništa. On zna dobro da ja svaki dinar, i ako prodam neku pesmu i nešto uradim, čim otpevam negde, ja kupim ovo, kupim ono. A oni sad sve imaju. Je li tako? Je li imamo sve? Samo mogu da nas mrze. Ne može nam niko ništa. Ne može nam niko ništa. Jači smo od sudbine. Je li? Je li imamo sve, reci? Imamo i trenerke. I opremu. I rukavice, vreće. Samo veći taj prostor i sve rešava. Pa, vidi, ona škola, to ja ću... Ne moram ući u školu i ne želim lično da uđem. Ali ću se truditi da je isteram sa direktorskog mesta. Jer to je šovinista žena, to slobodno smem da kažem, da ona mrzi u decu, da nacionalno obojena, da to nema dalje. Niste mi konkretno odgovorili da li je lako biti Hasan Dudić? Pa nije lako. Ne znam. Ja sam od malena ovakav počeo, ko ovaj mali ovako, i svoj liči na mene. Samo je on lepši od mene. Takav sam počeo i tako ja gledam na jedan u ovom životu da vratim neki dug životu. Ali kako ide, sve što god radim moram mukom da platim i krvljom, što kažu. Ja sam sigurno i dušom i srcem pravi čovek i borim se za ovo
društvo dok sam živ.